Sigurno je da ste svi već do sada čuli da naše dve aktuelne izložbe imaju paralelne živote i da se na neki način ogledaju jedna u drugoj, iz razloga što je zvučnost one prve izložbe Gustav i Paja odredila jednu vrstu popularnosti koju nismo mogli da kontrolišemo i zbog toga nam je veoma drago. Međutim, sa druge strane, ono što je jako važno i ono što je činjenica jeste veliko oduševljenje aktuelnom izložbom Vase Pomorišca, koja je u prvu ruku na samom početku delovala nekako u senci ove prvo spomenute. Ova velika izložba rezultat je dugogodišnjeg rada naših dragih koleginica Ana Ereš i drage koleginice Jelene Ognjanović. Preko 140 radova, čini mi se, ovde možete videti. Ono zbog čega sam ja naročito ponosan zajedno sa mojim kolegama jeste nova akvizicija Galerije Matice Srpske, to jest vitraž koji se nalazi ovde iza nas i koga smo imenovali kao alegoriju vazduhoplovstva. Radi se o skici koju možete videti pored, koja je konačno posle toliko godina realizovana, a trebala je da bude postavljena u aeroklubu. Na neki način, tako smo pokušali da promenimo uobičajenu praksu i da osim izloženih radova atribuiramo i nešto što bi bio naš kreativni rad na savremenim muzejskim postavkama. Večeras imamo zadovoljstvo, kao što smo čuli i Jelenu, da pozdravimo našeg velikog prijatelja Gordana, da mu čestitamo rođendan njegovog slavnog oca, koji u mnogome može biti i njegov veliki jubilej. I naravno, hronološkim putem krenuli bi možda od te 1893. godine i krenuli bi od porodice Pomorišac i krenuli bi od mesta koje se nekad zvalo Modoš, a danas se zove Jaša Tomić. Gordane, šta imaš da nam kažeš o tom mestu, šta imaš da nam kažeš o poreklu porodice i zapravo koliko je to mesto važno u biografiji Vase Pomorišca? Važno je, naravno, kao rodno mesto svakog od nas, evo, pogotovo kao nekakav okoliš u kome čovek odrasta, jel? A što se tiče Modoša, jel, da krenemo od mesta, Modoš je, da kažem, davnašnje ime tog sela, odnosno mađarska varijanta imena, a Jaša Tomić naziv nije dobio u skorije vreme, kakva je bila obično poratna praksa ovde, nego je 28. godine još njihovo, pošto je to bilo u ono vreme sresko mesto, onda je skupština njihova odlučila da se zove mesto Jaša Tomić. Moj otac se tu rodio kao deveto dete u paorskoj porodici, relativno dobro stojećoj, onoliko koliko se vidi iz, recimo, nekih artefakata. Činjenica je da je te iste godine, kad je moj otac rođen, sazidana kuća i stoji 1893. godina na zabatu kuće kao oznaka kad je građena. To i dan danas stoji tako. Međutim, od tih devetoro dece, mnogi su umrli kao mladi, kao bebe, kao... Tako da ja imam nekakavu staru knjigu ili negde na korecama je Vasa zapisao oni koje ja znam i pamtim, pa je onda pobrojao nekoliko tih svojih rođaka, kako mu se zvao deda, recimo, pa otac i tako dalje. Otac mu je relativno rano umro, jel? Najstariji brat mu je živeo istovremeno sa njim, još jedna sestra, dve iz početka, posle jedna ostala, i
taj najstariji brat mu je, ne znam kako, s vremena na vreme kupio neku knjigu ili ovoj. Vaša je voleo narodne pesme, pa je dobio nekakvu takvu knjigu od tog najstarijeg brata. Imam čak i jednu ferotipiju, to je vrsta fotografije, na kojoj je najstariji taj njegov brat i majka i Vasa kao ovoliki dečačić od 4 godine, možda 5. Znači, fotografija je iz pretprošlog veka. I šta se desilo? On je normalno išao tamo u školu i po nekom svedočenju doktora Toše Božina, koji je njegov, kako bi se rekao, skoro ispisnik, nešto malo mlađi, ali iz istog sela, onda ima podatak da su ga u školi zvali Grgeč, što znači da je, kako bi se rekao, bio onako bodljikava riba, jel? Kad je završio tu osnovnu školu, ja mislim 6 razreda je to bilo i tako nekako, onda je sveštenik lokalni došao kod njegove majke, a pazi sad, ona sad udovica, tu neka preostala deca, ona nije, ona ne može da ore i da kopa. Situacija materijalna nije bila sjajna ni u kom slučaju. No, lokalni sveštenik je predložio da ona, da Vasu na zanat, umesto da ga da, ne znam, za kovača ili šuster, svejedno, da ga da na zanat kod Stevana Aleksića, koji je bio ozbiljan minhenski đak i ozbiljan slikar iz porodice gde su ovih nekoliko predaka se bavili slikarstvom, oslikavali crkve, ovamo, onamo. I Stevan Aleksić je imao neku svoju radionicu, školu, šta li, a taj sveštenik takođe se bavio slikarstvom, on je bio rođeni brat Stevana Aleksića, pa je odatle Vasa došao kod Stevana Aleksića umesto da bude kolar ili već nešto. I on je zajedno sa drugarom njegovim Slavkom Gigićem prošao tu školu 5 godina. Se to je bio Nikola Aleksić. Ko brat Stevana Aleksića? Sad, baš kako mu je ime, Prota Aleksić, ali ime, imam naravno negde, imam jednu čak monografiju Modoške parohije koju je on napisao, ali ja sam malo poteži na imenima, pa onda dalje to nećete mi zameriti ime, se u ovom momentu ne sećam imena. E sad, 5 godina je Vasa tamo učio kod Stevana Aleksića zanat, tu i tamo mu je pozirao i sad i vi ovde imate i na izložbi i imate u fundusu galerije jednu sliku gde je Stevan Aleksić sa nekim tamburašem, to je moj otac u vreme dok je šegrtovao tamo, a ima i jedna Stevana Aleksića gde je, da kažem, sa leđa jedan muški poluakt, to je isto Vasa iz vremena Šegrtova. Oni su imali zadatke, to znam i iz priče, da tako precrtavaju neke teme i da rade neke slike koje su bile bliske onome što je radio Stevan Aleksić, tako da su Slavko Gigić i Vasa naslikali 2 neke ili 3 za sada sačuvane, koliko ja znam, slike iz tog perioda. Posle toga je Vasa otišao da radi u nekoj novosadskoj radionici crkvenih utvari, gde je radio kao, eto, ikonopisac ili eventualno restaurator ikona ili već šta je bilo potrebno, i dobio je, naravno, Bog zna kakvu preporuku, diplomu, da se, ne znam, uljudno vlada osu. Onda je rešio da ide u Minhen, da, jer je to bio logičan put, jel? Modoš je bio u sastavu Austro-Ugarske, Stevan Aleksić je bio minhenski đak i prirodan put je bilo da se probao u Minhenu.
i otišao je tamo na nekakav prvo pripremni semestar i odmah su ga posle toga primili na akademiju minhensku. Međutim, što kaže, nije mu se dalo. On je tamo na toj akademiji takođe proveo jedan semestar, ako se ne varam, i onda je bio prinuđen da se vrati u Modoš radi regrutacije. Regrutovanje, a pošto je bio, kako se zove, protokolisan kao srpski nacionalista i on se time i u ono vreme nešto hvalio, onda je prvo priča se zaglavio u zatvor, a posle toga je, kad je dobio uniformu, odma na ruski front. E sad, to je tako kad Bog hoće, jel, da li je to sad sreće ili nije, ne znam, ali znam da je čim je došao u prvi kontakt sa Rusima, košulju na bajonet i trkom pravo u ruski rov i pred Rusima, stigao je tamo prema nekim crtežima i zabeleškama koje postoje, negde piše čak 914. godine da je već stigao, ili na samom početku 915. godine. Bio je mladolik i do kraja života je ostao takav. Davali su mu redovno 10 godina manje nego što je stvarno imao. I Rusi nisu hteli da prihvate da je on regrut, nego je mislio da je neko dete koje je pokupljeno tako na silu od zloglasnih neprijatelja, jeli, da bi išao u rat. I onda su rekli, ne može u redovnu rusku vojsku, nego je nekako u to vreme, 1915. godine, formiran srpski dobrovoljački odred. I on je odmah pridodat tom odredu, jer on je, za Boga, nije punoletan, ne može u vojsku, mora u dobrovoljca. Od srpskog dobrovoljačkog odreda je, naravno, od mahom onih koji su prebegli iz krajeva gde su živeli pretežno Srbi, bežali su iz Austro-Ugarske vojske i zarobljavali su ih Rusi, na razne načine su do Rusije stizali. Formirana je ubrzo od tih ljudi Prva srpska dobrovoljačka divizija. Ona je, kako bi se reklo, u sastavu nekog 47. ruskog korpusa poslata bila na frontu Dobruđu, gde su se ruske, rumunske i, eto, srpska dobrovoljačka divizija borile protiv Bugara i Turaka. I, naravno, ruski taj korpus je tamo. Ja sam naišao na podatke stravične da je tu na Dobruđi Prvosrpska dobrovoljačka divizija izgubila nekoliko hiljada ljudi, da je 10.000 bilo ranjeno i tako dalje. Između ostalog, i moj otac bio ranjen, uspeo je nekako da se izvuče sa bojišta uz pomoć nekakvog ratnog druga svoga i da se utrpa u voz sanitetski i dođe do Moskve. Tamo je lečen u lazaretu vojničkog kluba, odnosno oficirskog kluba kraljevskog, carskog, i posle toga je, kako se zove, bio tu na oporavku u Odesi, jer je u Odesi posle 1916. formirana je Druga srpska dobrovoljačka divizija i od njih Srpski dobrovoljački korpus. I štab korpusa je bio u Odesi, i tu se on zateko neko vreme, dok nije rešeno da se srpska vojska koja se našla u Rusiji na neki način
spasava iz Rusije, jer tamo je 1917. godina je bila, tamo je bila revolucija, opšti haos. Nije se znalo šta će biti, kako će biti. Jedni su se ponašali na jedan način, drugi na drugi. I podeljeno je to sve što se našlo od srpske vojske tamo na dva nekakva dela. Jedan je preko Arhangelska i preko Severnog mora brodovima došao do Engleske, Francuske, pa Italije, pa iz Italije u Solon, a drugi deo je išao vozom, takozvanom transsibirskom prugom, kojom je voz u normalnim uslovima putovao 12 dana. Naravno, uz zadržavanje, uz činjenicu da su im negde iznosili u korpama hranu i činjenicom da su ih drugi gde primali sa rezervom, ti revolucionari ili već ko je sve bio, tako da su nekako stigli do kraja transsibirske pruge, do Vladivostoka, odatle do Dajrena u tadašnjoj Mandžuriji, danas se taj grad zove Daljni i nalazi se u okviru Rusije, pa odatle engleskim brodovima preko Kineskog mora, ne znam, Hong Konga, Ceylona, do Sueca. Suetski kanal je bio zatvoren i onda su od Sueca Afrikom putovali vozom do Aleksandrije, pa od Aleksandrije drugim brodom natrag u Solun. Tu u Solunu, pošto je moj otac bio teško ranjen i kretao se u to vreme sa štapom, odmah je isključen iz, da kažem, tog ratničkog sastava i priključen je fotografskom odelenju glavnog štaba kao ratni slikar. Tu se sreo sa ljudima, slikarima takođe, od kojih je neke poznavao od ranije, a neke tek tu upoznao, jel? Između ostalog sa Živoradom Nastasijevićem, sa Milošem Golubovićem, sa Milićevićem, sa nizom tako ljudi koji su delili njegovu sudbinu u tom pogledu. Tako je prošao sa štabom kroz Solunski front i naravno stigao do Beograda gde je demobilisan. Brzo posle toga je otišao u Zagreb kod Ljube Babića u školu, da, sa namerom da se školuje dalje. I tamo je proveo samo opet jedan semestar i se desilo da mu Đoka Jovanović pošalje pismo da su u Beogradu ponovo osnovali umetničku zanatsku školu i eto, ako vam to odgovara, da pređete kod nas. I tako je Vasa Pomorišac stigao u Beograd da nastavi školu. Tu se školovao jednu godinu dana, pa je onda imao je žarku želju, ja verujem da je to poteklo iz njegovog boravka na Ceylonu u toku puta ka Solunskom frontu, i imao žarku želju da upozna indijsku kulturu, da ide u Indiju. To mu je bilo, to znam i priče njegove, to mu je bila onako obsesija. U Indiju se nikako drugčije nije moglo nego preko Londona, jel? Preko Engleske. Došao je čovjek lepo, prodao je nekakvo deo svog nasleđenog imanja i, kako se zove, skrpio nešto para i došao je, kako se zove, prešao Lamanš brodom i došao u Dover. I tu ga ladno vrate Englezi, natrag istim brodom. Izvinite, molim. Zašto natrag? Zato što nema dovoljno para, oni neće nikog da prime na socijalne jasle. Ne zna da se sutra da bude lopov ili šta je. Vrati ga natrag i on se vrati u Brisel.
i tamo radio šta je stigao, ono, znam iz njegove priče da je, ne znam, pravo sudove, recimo, u nekoj kafani, nešto, vrlo čvrsto rešen da skupi dovoljno para da bi mogao da ode u Englesku. I tamo je upoznao i naišao na zdušnu pomoć tadašnjeg srpskog diplomate, on je tada bio savjetnik ambasade u Brislu, koji se zvao Stanoje Simić. Ta isti Stanoje Simić je posle rata postao i Titov diplomata i u ime DFJ u ono vreme je potpisao povelju Ujedinjenih nacija. On je onako se našao dosta vasi tamo u Briselu i našao mu neki posao da radi u nekoj firmopisačkoj radionici. Onda je kod nekih, on je naručio portret svoje žene, a kako se zove, još neki drugi ljudi su tako neke svoje portrete naručivali i nešto se para nakupilo i on se sad ponovo pojavio u Doberu, ali sa odgovarajućom sumom para. Kad je došao u London, njemu je bilo nešto lakše. On je na Solunskom frontu upoznao jednu damu, kako se zove, dobrovoljca, doktorku, Katarinu McFail, koja je kasnije osnovala dečiju kliniku u Beogradu i dečiju kliniku u Sremskoj Kamenici, ovdje kod vas u Kušilku. I ona mu se tamo našla i upoznala ga je sa nekim krugom slikara koji su izlagali po nekakvim privatnim stanovima, priređivali izložbe kako su znali i mogli. I tu je između ostalog, pošto je nekom zgodom Vase Pomorišac stigao da umeđu vremenu skoči natrag do Jugoslavije, a kod Ljube Ivanovića je stekao naviku da ide po manastirima i tamo je kopirao u manasiji nekakve srednjovekovne freske i to je doneo tamo na tu izložbu, između ostalog i ovaj vitraž Svetog Đorđa koji mu je bio diplomski rad jer se kasnije upisao na, kako se zove, School of Arts and Crafts, gde se vitraž izučavao i to je posle dve godine studiranja, taj Sveti Đorđe mu je bio diplomski rad, ovde je skica negde, i to je bilo tu izloženo, uglavnom od tih kopija fresaka iz manasije, on je imao valjda pet, a tri su otkupljene Viktorijane Nalbred muzeju. I je otkupio i nalaze se i dan danas tamo. I eto, našlo se, znači život u Londonu mu je bio znatno drugačiji nego u Briselu. Našlo se nešto para i za školovanje. Prvo je uplatio St. Martin's School, gde je jednu godinu završio, pa onda posle još dve i po u Arts and Crafts. I izašao je iz Londona sa, kako bi se reklo, ovoj diplomom kao prvi jugoslovenski slikar koji je M školovan u Londonu, za razliku od kolega njegovi koji su školovani u Pragu, u Minhenu, u Parizu čak. I kao prvi jugoslovenski slikar koji je to za vitraž bio specijalizovan, usput se oženio, dobio je ćerku Jasminku koja je ovde negde na jednom od tih portreta i vratio se negde 24. godine 25. u Beograd. Tu je nastavio da živi i radi. 28. godine kupio nekakav plac i kasnije je negde od 35. do 40. bio u Parizu. Za to vreme se na tom placu gradila kuća u kojoj sam
ja rođen, a u posle 40. godine kad se vratio ovde u Beogradu su mu se desile tragedije, umro mu je 12-godišnji sin, za njim brzo i žena. I, kako se zove, deo, imao je neki atelje, pa mu je deo tog atelja stradao u bombardovanju, pa tako. Taj deo Beograda je strašno stradao u engleskom bombardovanju, naša kuća, srećom, nekakvom je ostala čitava. I onda se posle negde 2 ili 3 godine ponovo oženio, pa se rodila moja malenkost, pa nešto kasnije i brat moj. A u 42. godine, ne znam, bio primljen za profesora na Likovnoj akademiji, a pre toga negde 29. i 30. je na školi gde se u Beogradu školovao, zamenjivao Beto Vukanović na predmetu crtanje, jer je Beta Vukanović neko duže vreme bila bolesna. Kasnije sam ja imao prilike da kao klinac upoznam Betu Vukanović na prvoj slikarskoj koloniji poratnoj, za koju ja znam. Ne znam zašto, kod istoričara umetnosti vodi se da je prva poratna likovna kolonija bila u Senti, međutim, to po mom saznanju i iskustvu, ako hoćete, nije tačan podatak, jer u Senti je navodno bila 52. godine, ja sam 1950. bio na Paliću u Subotici sa ocem, pa između ostalog, ja ne znam, Milošem Golubovićem, Jefto Perićem i naravno i Beta Vukanović. I ja se toga kao dobro sećam. Ja lapo stoje nekakvi radovi, neke slike Vase Pomorišta koje su signirane sa tom godinom, a Šumarak na Paliću se zovu i tako dalje. Onda je, naravno, 50. godine, kad je Branko Šotra osnivao Akademiju za primenjenu umetnost, on je odmah pozvao i mog oca, on je postao profesor na Akademiji, bio je na slikarskom odseku, predavao je fresko, mozaik i vitraž, i tu je, da kažem, eto, proveo do kraja veka. Relativno iznenada je umro 61. godine i to od infarkta koji ga je strefio kad je već bio na internoj B klinici od Dubaka. To je otprilike, eto, tako najkraća ta priča. Ne znam da li ima nekih zgoda još ili nezgoda, ja sam, kako se zove, jedan deo meni važnog mog života proveo, da kažem, u Marcinšici na ostrvu Česu, koje je to bilo ribarsko selo koje nije imalo tekuću vodu ni elektriku. A tu smo nekako on i ja stigli zajedno i odlučili da tu letujemo u buduće, pa smo zakupili neku kuću i sledećih 10 godina i smo bili tu pod zakupom i kuća bila praktično naša, jer smo imali ključ, naš je nameštaj bio i naravno sve stvari, tako da je bila srećna okolnost kad moj otac podeli indekse 10. juna, mi smo 15. juna na autobusu za Rijeku i od Rijeke na Cresa išli smo na letovanje sa torbicom gde su bile, ne znam, nov kupaći kostim ili, ne znam, futrola za gitaru ili nešto tako, jer tamo smo sve imali, sve je bilo već tamo. I sve to su bile neke
neke godine, ja sam u toj Martinšćici na određen način odrastao, jer smo se iz Martinšćice vraćali počesto i po početku školske godine, koja je počinjala negde 15. septembra, znači mi smo znali da se vratimo i 1. oktobra ili 20. septembra, ili šta znam, pa sad od juna do septembra svake godine. Pamtim i tekako taj period. Što se vas tiče, sam može i tu da se doda više anegdotski jedan, kako bi se reklo, jedna pričica. Mi smo te godine nešto počeli letovanje u Baški na Krku, pa smo prešli na kratko na Rab, sa Raba smo došli na Cres i tu je u Creskoj luci Vasa slikao nekakav trabaku koji je bio, kako se zove, u Sidrentu. I bilo rano ujutru i znam da je on zamolio tog vlasnika koji je već bio upalio motor da krenu, da ostane još malo da on to doslika. I tako su stupili u razgovor i taj moj vlasnik rekao, taj trabakul se zvao Osor i matična luka mu je bila Martinšćica, a Osor je inače najviši vrh na Cresu, skroz na jugu Cresa, na samom prelazu za Lošinu. I rekao mu je, šta ćete vi ovde u Cresu, sve to, sačuvaj Bože, idite vi u Martinšćicu da vidite kako to izgleda. I nas dvojica smo krenuli u Izvidnicu, majka i brat su ostali u Cresu, išlo se nekim autobusom koji ide Grbinom vrhom otoka Cresa i ide do Lošinje. Ispostavilo se da je to neki dan, lupam sad četvrtak, kad taj autobus ne skreće ka Martinšćici, nego staje negde tamo na vrh brda. I trebalo je, pitali smo koliko sad odatle ima do Martinšćice, ima 10 km ili nešto jače. I mene otac pitao da li ja to mogu da progutam, da li mogu to da prohodam ili da sedimo tu u kafani i da čekamo veče dok se autobus ne vraća za Cres, neobavljena posla. Ja nisam na to pristao, rekao sam idemo, nema nikakvih problema, ja idem i stižem, nema. Tako da je to bilo jedno, tih 10 km tamo i natrag, 10 opet, to je bila neka prilika za neku priču. Ja sam vrlo dugo u tom momentu pričao sa njim, on mi je pričao dogodovštine iz rata i tako dalje. A kad smo došli u Martinšćicu, mi smo obojica bili oduševljeni. Rekao sam, nije bilo struje, nije bilo vode. Ispostavilo se da je tu redovno letovalo tri porodice, a u okviru, recimo, u krugu od kilometar, 12 plaža ima Martinšćica. Nigde niko. Mislim, jedna jedina birtija. Tu smo ručali, ljudi su podelili sa nama neki ručak koji su za sebe spremali i tako. I odmah smo se raspitali da li možemo da dođemo, da se preselimo tu. Išli smo po majku i brata. I preselili smo se u Martinšćicu i tu smo onda proveli ostatak letovanja, a za to vreme je Vasa ugovorio da iznajmimo tu kuću. To je bio neki čovjek Martinšćanin koji je živeo u Lošinju i kuća mu je bila prazna. On nije hteo, tražio je Vasa u jednom momentu čak i da kupi tu kuću, on nije hteo da je prodaje, jer računao on će u dogledno vreme u penziju, pa će sinu, kao što je bio, ostaviti stan u Lošinju, a on će da se vrati u selu. Tako da je to nije došla u obzir kupovina te kuće. Mi smo tamo eto proveli 10 godina, tamo je Vasu, što kažu Primorci, kolpalo. Desio mu se
kako se zove, moždani udar, pa je prebačen na Rijeku u kliniku, pa iz Rijeke u Beograd i kao sve je bilo, bit će sve u redu i tamo na klinici ga je to stigao i srčani udar i tu je završio, da kažem, tu neku svoju priču. Živi i dalje kroz čitav jedan niz nekih posthumnih izložbi koje su napravljene. Ovo je jedna od tih i poslednja i eto možda najveća ili podjednako velika kao ona koja je bila svojevremeno u Muzeju savremene umetnosti, ali rezultat je tu pred vama. Ja. Stojim na raspolaganju za dalje pitanja. Šteta da prekidam ovaj komad priče koji ste uspeli do same smrti da povežete, pošto se nalazimo unutar izložbe, možda da kažete kako je bilo slikarstvo Vase Pomorišca, Pomorišca u to doba letovanja. Čini mi se da u tih 10 godina postoji jedan pomak ili razlika odnosno na njegovo ranije stvaralaštvo, pa možda ako se sećate šta je tu bilo drugačije. Da kažem, teško je meni, s obzirom na to da ja nisam istoričar umetnosti, teško mi je da se odredim do koje mere i kakav pomak je to bio. A međutim, ono što je očigledno i što je potpuno jasno iz onoga što je ostalo, što se tu i tamo vidi, bilo na reprodukcijama ili na izložbama, on je jedno vreme morao da živi slikajući portret i napravio je dosta tih portreta za nekakve novce. Imate ih, vi ovde imate neke, a ima ih u Sremskim Karlovcima u muzeju 2-3. I vazdanih je bilo još, a uzgred je nešto, kako bi se reklo, i u jednom periodu i u Parizu, a i kasnije naslikao i po neki pejzaž. Međutim, kad smo bili na moru, kad god smo bili, a zajedno smo bili prvi put 49. godine u Mošćaničkoj Dragi, on je uvek slikao pejzaž. E sad, kad smo došli u Martinšćicu, da li se tu u tim nekim njegovim pejsažima nešto izmenilo u koloritu ili možda u potezu, meni je teško to da kažem. Teško mi je zato što ovde kod vas postoji sad na ovoj izložbi jedan pejsaž koji se zove Gromača. To je tako ono brdo jedno, sa kamenim ogradama, tipičnim za primorje. E sad, kad bi pored njega stao isti taj motiv, mislim malo izmaknute sa neke druge pozicije, koje je verovatno poslednji pejsaž koji je naslikao Martinšćici, već te neke 61. godine kad je umro, videla bi se da i među njima postoji određena razlika. U potezu, recimo, ili u nanosu boje, ili ne znam čemu. Međutim, i to je dosta teško reći, s obzirom na to da u taj poslednji on nije stigao da završi, njega je taj moždani udar spretio kad je išao to da slika, odnosno kad se vraća tog, iz tog, recimo, pejsaža. Tako da je to teško. Teško reći, jel? Mislim da postoji određena razlika ili
određen pomak na jednu stranu. Ja ne mogu da kažem da li je to sad na bolje ili nije. Ovaj, pomak na jednu stranu postoji u toliko što je, da kažem, te neke portrete i prethodno to što je radio u dosta stresnim situacijama. Ja. Sa druge strane, kad se oženio po drugi put, kad je dobio nas dvojicu, kad je dobio redovan posao, regularan, jel? Kad je taj neki njegov život ušao u nekakav normalan kolosek, jel? Iz tih nekih stresnih situacija od, nemam pojma, Prvog svjetskog rata preko Brisela, pa ne znam, Zagreba, Drugog svjetskog rata. Bila je jedna zanimljiva anegdota iz Drugog svjetskog rata, on je odmah po oslobođenju, onako ono, 2,5 dana po oslobođenju, Modoša, on je odmah, kako se zove, mobilisan i poslat na Sremski front. Bez ikakvog pardona. Međutim, on je poneo rentgenske snimke. I opet, što kaže, kad Bog hoće, ne zna se da li je to dobro ili loše, ali nekom rat, nekom brat. Istog momenta, pošto je to bila jedna, kako bi rekao, grupa neukih ljudi, nepriučeni ratu ili šta ja znam, istog momenta su ih Nemci zaokolili, zarobili celu tu grupu. I onda su ove mlađe poslali u logor. A pošto je po nemačkim propisima pre toga morali da budu ošišani, pregledani lekarski i sve ostalo, da nemaju vaške ili već šumu, ovaj, Vasa je imao taj rentgenski snimak tog kušuma u kičmi i dokaz da je ranjavan, i onaj lekar nemački mu je rekao, ti se oblači kući. Tako da on nije u partizanima proveo jedno, možda 10 dana ili možda toliko, ne znam tačno, u dlaku, uglavnom vratice. To je ovako ostalo iz rata, ostalo je odmah posle rata, da je po nalogu otišao u Zrenjaninski muzej i tamo je imao zadatak da, kako se zove, citiram ono što mi je on rekao, imao je zadatak da ide za frontom i da spasava dragocenosti od partizana. Partizani su rušili sve po Vojvodini, ove dvorce, od toga redom, pričao mi je da su teli neki tako nadobudni partizani da ga streljaju, jer za Boga oni se bore protiv buržuazije, a on se zalaže da se buržuazska imovina ne ide na vatru, nego da se prenese u Zrenjaninski muzej. Srećom, imao je odgovarajuće papire, imao je i jednog pratioca, i to se nekako završilo. Uglavnom, on je za Zrenjaninski muzej obezbedio dosta toga, nekog starog nameštaja, pa slika, pa ne znam čega sve, oni to naravno imaju u evidenciji. I on je tu proveo negde, svi smo bili tamo, negde od samog početka, od druge polovine 45. do negde druge polovine 46. godine. I uzgred je tamo napravio i nekakav kurs za lokalno stanovništvo, i tu se našao jedan fotograf zrenjaninski koji je, Bog zna kako, gledao kako on slika, Bog zna kako, posle bio na tom kursu, od njega je postao jedan vrlo ozbiljan vojvođanski slikar koji se zove Tivadar Vanjak. U to vreme on je imao fotografsku radnju u Zrenjaninu, i ja imam našu porodičnu sliku gde je na aversu piše olovkom
porodica Pomorišac, ni mi od tada i tada Tivadar Vanjak. Poznavali smo ga, naravno, i kako se zove, kasnije je on osnovao prvu koloniju u Ečki, pa smo i mi tom prilikom bili tamo. To su onako još neke dodatne priče, a da kažem i po tim kolonijama je bilo da se slika ono što je tamo na raspolaganju, znači reki, lokalni motivi i tako dalje, ima u Zrenjaninu jedno dvorište seljačko, pa ima ovaj mostić Zrenjaninski tamo, i, odnosno Ečanski, jer u Ečki je bila kolonija, i tu nije bilo portreta, ali je zato, pošto je, da kažem, pod navodnicima dobrovoljno morao da ide na radnu akciju u Šamac, Sarajevo, Banja Luka, Doboj, da dokumentuje našu obnovu i izgradnju i tako dalje, on je tu napravio neka dva ili tri portreta nekih, da kažem, trasera predradnika tamo, jednoga sportskog referenta koji je bio bokser i tako dalje. To su neki portreti kojih se ja još prisjećam. Naravno, prisjećam se portreta na kojem sam ja. Tu je negde na izložbi. Bio sam, tek završio prvi razred osnovne škole i moram da kažem da nisam bio srećan nikako. Zato što mene mesto nije držalo, ja nisam bio u stanju da sedim. A to je iziskivalo... moj otac je slikao sport. I vrlo studiozno. S druge strane, Miloš Golubović, koji nam je kum, moj otac ga je venčao, on je slikao dosta brzo. I kad se na koloniji negde rasporede slikari, na Miloševoj slici se posle 2 sata već dosta toga vidi. A moj otac je slikao polako. Desilo se da me je Miloš zamolio da mu poziram za portret i ja sam to pristao zato što su mene uvek po tim kolonijama zvali da sam ja Miloševa publika. Jer sam uvek bio kod Miloša. On slika brzo, ja gledam, ovamo nemam šta da vidim. A nisam voleo da sedim kod Vase Pomorišca, još jedan put me, da kažem, natento, u nekom zgodom smo bili kod nekih rođaka, kod sina od tog najstarijeg Vasinog brata koji je u Beogradu bio reditelj opere. I ljunula je neka strašna kiša. I onda mi je bratanica dala neku njenu crvenu pelerinu i jednu crvenu beretku. I to se Vasi dopalo i onda me je tero posle kad smo došli kući da stojim u tome i da me on slika. To je danas, danas je ta slika u Muzeju savremene, koliko ja znam. To je bilo drugi put da je uspeo da me ulovi, što kaže, a eto, ostalo je posle i od Miloša Golubovića, to mu je poslednja slika koju je naslikao, nije stigao da je završi u broju i on iznenada opet od infarkta. I onda na kraju još imam treći neku karikaturu finu koja je na nekom mom Facebook profilu kao moja lična karta, to je Stevan Živkov, sjajan jedan autor napravio i njemu nisam morao da poziram, dao sam mu neku fotografiju, on je napravio karikaturu po tome, napravio je i Smilji karikaturu po jednoj takvoj fotografiji i to su neke tak priče koje, da, i hvat, pozirao sam vajarki Slavki Sredoviću. Imam neke dve plakete, jednu u nekoj terakoti, jednu u izlikovnoj bronzi,
koje ona radila, to su neki bili, neki njegovi prijatelji sa kojima sam ja imao tako duže kontakte, a poznavao sam, nemam pojma koga ne od nikada. E, ne znam što se vas tiče, šta bi mogo još da vam kažem, ako imate neku... Da li se sećate kako je reaktivirao taj rad na vitražu zajedno sa Mošom Pijadom i sa radionicom Stanišić u Somboru? Ja moram da priznam da ja nisam imao ni podataka, ni saznanja da je Moša Pijade tome kumao. To ne znam. Ali znam da je on dobio nalog posle rata da uradi 10 vitraža za tadašnji prezidijum. Savezna skupština današnja nije funkcionisala posle rata, je bila u prepravci, a onda je stari dvor bio zgrada u kojoj je bila skupština DFJ u to vreme, to su zvali prezidijum, i on je dobio skupštinu salu da uradi 10 vitraža. Rok je bio beznadežno kratak. Ja mislim da je za 5 meseci morao 10 vitraža od većeg od ovoga da uradi, ili možda do pola, ali širi. I govorio je da je zbog tog kratkog roka nije imao ni mogućnosti, ni vremena, ni da ni jednu jedinu korekturu da napravi, bilo kako, nego ono što je od prve toj. I zato je tvrdio da je nekim od tih vitraža zadovoljan, a da nekima, Boga mi, i nije. Posle toga dobio je zadatak od Ministarstva građevina da uradi vitraž Tita u nadprirodnoj veličini. Ovde imate negde skicu, za jugoslovenski paviljon u Izmiru, u Turskoj. To je bilo u vreme kad je u modi bio Balkanski savez između Turske, Grčke i Jugoslavije, s tim što je i Bugarska u prvo vreme tu figurirala, dok Georgije Dimitrov nije dobio šamare od Staljina, pa su se oni izmakli. Ali je ovo bilo, kako bi se reklo, još neko vreme aktuelno za taj Balkanski savez. Napravljen je aerodrom u Titogradu, na kome sam ja kasnije služio vojsku. I naravno taj paviljon u Izmiru, gde je verovatno trebalo da bude predstavljena privredna ponuda Jugoslavije, jer je osnovni motiv bio Tito među radnicima. Posle toga, kako se zove, došao je i vitraž u Metropolu. To su vitraži koje, kako se zove, Vasa Pomorišac radio u saradnji sa Stevom Tanišićem. Kad su neki od njih rađeni, ja sam tamo proveo neko vreme i družio se sa sinom Steve Tanišićem, Lipsetom. A pre toga je onaj, recimo, vitraž koji se danas nalazi u domu vazduhoplovstva, odnosno u aeroklubu, da ne brkamo pojmove, dom vazduhoplovstva je da više prašava na prljuzer. Taj vitraž je rađen u nekoj radionici u Zagrebu, kod nekog Nedeljkovića, ako se ne varam, ili ne mogu tačno prezime da se setim. A ove ostale izveo Steva Stanišić. Lepa je priča sa tim vitražima u Metropolu, ja imam ugovor, imam čak i fotografije izvedenog stanja. Tih vitraža je, verovali ili ne, bilo 16. Znate koliko ih ima danas? Jedan. 15 komada pojela mača. Bili zgodni za podmišku, zato što su bili manjeg formata. Metropol je kupio Grk, a na grčkom suncu u nekoj vili na moru ti vitraži stoje divotanje. E sad, najtužnije od svega je što su, to je, vitraži ti su nestali prilikom
rekonstrukcije hotela Metropol po prodaji. Najtužnije je što imam pouzdane podatke da su u privatnom razgovoru rukovodeće strukture direktorke konkretno i muzeja za zaštitu, ne muzeja nego Zavoda za zaštitu spomenika Srbije i Zavoda za zaštitu spomenika Beograda bile obavešteni da su vitraži negde isčilili bez ikakve reakcije je bilo. E sad, vidjet ćemo, ja još uvijek mislim da ako to nije zastarelo, jer je, kako se zove, taj rekonstruisan Metropol pre 7 godina, vidjet ću nešto da se iz Čačka da se vidi bar gde su, šta su, pokušat ćemo. Bio sam nedavno u Metropolu i tamo mi je port parol hotela lepo rekao da je potpuno izlišno da se obraćam direktoru, jer on je mlad, došao je pre 2 meseca, on nema pojma šta je bilo kad je hotel. I on je jednostavno čovjek hotelijer, on se brine, došli gosti, otišli gosti, ali koliko para je ušlo u kasu, ne zna šta je bilo, prije mi sve onda. Tako da nema, kako bi se rekao, tih nekih indicija da će on nešto znati. Šta će biti, to ne zna. I to je, da kažem, poslednje što je od vitraža rađeno, bilo je predviđeno i tu je ovde na izložbi skica takođe jednog vitraža koji je bio predviđen za zgradu Prirodno-matematičkog fakulteta koju je projektovao moj profesor Petar Anagnosti i sve to bilo kao eto bit će, međutim onda je došao neko ko od onih jačevi prekadim i on je rekao, kakav vitraž, to košta pare, to ne treba uopšte, šta će studentima vitraž? Tako da, taj vitraž stoji ta skica koja je, ako se ne varam, u vlasništvu Muzeja primenjene umetnosti, ovde je srećom na izložbi, taj nije izveden, to je ono što ja znam. Bilo je nekih priča da se radi neki vitraž za tadašnji jedan od dva najznačajnija beogradska hotela, za hotel Excelsior, i to je onda bilo tako skoro gotova stvar, međutim direktor hotela Excelsior je napravio neku partijsku grešku pa je smenjen i onda naravno i taj posao otpao. To je ono što u vitražima znam sad, ne znam. Da drugo, ovo ovde što vidite, to gospodo, proglašenje Dušanovog zakonika, gospoda Hrišćanska ili već, samo sekund, to je rađeno za neki konkurs za Saveznu skupštinu, prerada. I nije prošlo na tom konkursu, dobio je, ja ne mogu da se setim, baš tačko, da li nije bilo ono isto ko je dobio. Imam negde podatak, ali ne, tačno znam da ti nisu u tom konkursu nisu prošli. Izvolite, vi ste teli nešto? Da, htela sam da mi se da spitam. Izvolite. Vaše prezime je za mene izuzetno zanimljivo. Da. Ja bih htela, ako možete da mi kažete neko podenko tog prezimena. Naravno. Vrlo je jednostavno. Sad ću da vam kažem, da se prezivam Podunavac ili Pomoravac, vama bi to bilo sasvim jasno. Ovako, malo ljudi kod nas znaju da postoji reka Moriš koja je ozbiljno veća. Neka. Koja je debelo veća nego Sava, koju mi smatramo ovde velikom rekom. Samo je, kako se zove, reka Moriš izvire u Karpatima u Rumuniji, teče dobrim delom Rumunijom
i onda se kod Segedina uliva u Tisu. Poenta je u tome da su, kako se zove, naši ljudi od Arsenija Čarnojevića pa nadalje tamo bili graničari. Pera Segedinac je bio takođe iz Pomorišja, znači Pomorišac. Mene je večito bunila priča kako je sad to moguće da neko ko ima tako neku opštu provinijencije, eto, došao iz nekog Pomorišja, kako je moguće da je to postalo prezime, kako je moguće da je to postalo odjednom dovoljno usko da se neko prepoznaje po tom. Ima Pomorišaca još okolo ovde po Vojvodini, ima neki koji su posle dobili pomoriški nadimak ili već kako, nismo u srodstvu, ali šta je, šta sam ja, ja sam naišao na jedan podatak koji mi je rasvetlio tu celu priču. Posle, naravno, kad je Evgenije Savojski otero Turke do Niša, onda su naši graničani postali tamo irelevantni. A išli su kao trn u oku mađarskim velikašima, jer oni su bili pusti, besni, bahati, pod oružjem i pritom nisu plaćali nikakav porez. A koristili su njihovu zemlju, njihova imanja i stalno su oni kod Marije Terezije buškali da, da se nekako oslobode tih srpskih graničara. Kad je granica pomerena do Niša, oni su postali potpuno nepotrebni tu, onda su ih razoružali i di će, šta će, oni su počeli da se skotavljavaju prema Banatu. I u Banatu su se nakupili, da kažem, a Banat je bio kao plodno zemljište već dobro prenaseljen. I šta se onda desilo? Nađem u jednoj ozbiljnoj naučnoj raspravi da je iguman manastira Krka vodio Dalmatince koji nisu mogli da istrpe mletački zulum, jer su ih pokatoličavali kako god su znali. On je išao i izmolio je kod ruskog cara da prihvati tu jednu grupu i onda je sa njim otišla u Rusiju. Ruski car također nije bio mutav, što bi se reklo, jel? On je njih lepo naselio u donji tok reke Dona, gdje su bili kozaci. A kozaci su isto tako bili pusti, besni, pod oružjem i nisu teli da obrađuju zemlju, nego su bili na konjima i pravili tatarne steke. U tom smislu pokupio je taj konvoj i jednu grupu ljudi iz Banata. E, onda ih je ostalo dovoljno malo da budu prepoznatljivi, jer dotle su ih bili, ne znam, na hiljade je bilo Pomorišaca, a ostalo je dve, tri porodice ovde ili jedna porodica tamo, tri ovamo, onda je to bilo već dovoljno da postanu prepoznatljivi i otuda prejezi. E, tako sam ja preko Dalmacije i preko ovaj, kako se zove, manastira Krke došao do nekog razjašnjenja odakle meni, pa sad to prezi. Našli smo bili još dok je moj otac bio živ, nekog boksera u Smederevu je živeo, a boksovo je za Banat iz Zrenjanina ili šta ja znam. I bog zna kako, to je bio jedini Pomorišac koga smo uspeli, ja ga našao negde u sportu, je bio neki izveštaj, onda sam da je otac išao kod njega u Smederevo i sa njegovim dedom su pročešljali sve što su mogli i videli da nismo u nijukakvom srodstvu. Naravno, prva stvar koja se tu gleda, to je krsna slava koja se slavi, jel? Ni to nije bilo isto i onda nismo našli nikog od porodice. Danas je, osim mog brata Bojana i mene, tu još živ još jedan Pomorišac koji je, kako bi se reklo,
najstariji Vasin brat mu je pradeda. A kako se zove, moj brat od strica, Branko Pomorišac, je Dejanov otac. A Dejanov sin živi u Parizu negde i tako. Zbog te velike razlike u godinama između tog najstarijeg brata i mog oca, poenta je bilo da se moj otac do kraja života družio recimo sa svojim sinovcem. To je otac Dejana Pomorišca, jel, bio je, ne znam, reditelj u operi, Dejan Pomorišac je bio posle operski pevač, evo i u onom čuvenom oktetu Skadarlija i nemam pojma. Ovaj, i sad njegov sin je negde u Parizu, Dejan je umro odavno. On je bio moj sinovac, znači ja sam njemu bio stric, a on je bio od mene, na primjer, 10-15 godina stariji. I toga je bilo na dve strane, prvo tog, od tog sinovca, drugo od sestre, od tetke, isto tako ovaj sin stariji bio od mene prilično. Tu je raskorak. E sad, imam šta ko još ja. Izvolite. Zvuk. Imam dva pitanja, samo prvo pitanje, da li Vasa, na kraju je otišao od Indije, s obzirom na želja da je ovdje, znači nije uspio? Ne. To je vrlo logična priča, legla mu žena na učku. Šta ima to? On je hteo da ide u Indiju na svaki način, ali je, kako se zove, se u međuvremenu u Londonu oženio i onda je naravno Jasminka bila na putu, rodila se i ona i normalna je stvar da se taj put u Indiju nije ostvario, jer onda je bilo logično da se on sa porodicom vrati u Jugoslaviju, da je došao ovde u Beograd pa su stanovali negde, ne znam ni ja, ovaj, dok nisu, ne znam, kažem, 28. godine je Vasa kupio neki plac, pa je posle kuća zidana u vreme dok su oni bili u Parizu. Kad su se vratili iz Pariza, uselili su se u tu kuću gde sam kasnije, ali to je prvo pitanje. Drugo, zanimljivo je, kad pomijali ste Hotel Metropol, pa sad sa bulevarem neki vitraž koji se vidi spolje, da. To je njegov vitraž? To je njegov vitraž, da, da. To sam se baš pitao, znam kada prolazim, jeste, da vidim. Ali ja imam utisak, ne znam, neki ljudi tvrde suprotno, on je sada vidim sa bulevara, a ja koliko se sećam da je on bio okrenut prema univerzitetskoj biblioteci, a ne na ovom boku koji je na polju. Ovaj, znam dobro iz kućne priče da je Dragiša Brašovan, koji je bio, da kažem, prinuđen da od kutije šibica, odnosno gotove konstrukcije čitave za nekakav radnički dom, napravi hotel Metropoli, da je on onako vrlo tužan bio zbog toga, rekao da je njemu neko dao taj prostor pre nego što je to taka konzulana napravljena, da bi on to napravio znatno drugačije, bolje, ali onda morao da ga spasava tim nekim efektima. I kažem, eto, meni se čini da je stepenište bilo okrenuto malo drugačije, a danas je dosta loše i to što se on, kao trebalo bi da se vidi sa stepeništa, međutim podesti su ovako debeli i to onako debelo prelazi preko tog vitraža na svakih 3 metra ili 4 i to nije važno. I to dosta ometa tako neki ukupan utisak, a s druge strane on iznutra nije osvetljen da bi se lepo video spod. I to je eto, šteta, tako mi se čini sad. Ne znam, u Beogradu, kažem, ima
taj u Metropolu, ima u aeroklubu, taj i postoje ti 10 komada u svečanoj sali današnje gradske skupštine. To je ono što znam da postoji. Ja sam da pitao neke ovako stvari koje ne mogu da se pročitaju vidite. Zod? Malo karakteru vašeg oca i odnosu sa njim i kakav je bio prema porodici, prema vama. Kakav je bio oce karakter? Da kažem, ja moram da priznam da sam ja njega izuzetno poštovao. Upravo zbog, znao sam ja da ovim batinom njega, se razumemo. U dva maha nisam dobio batine kad sam ih debelo zaslužio. Ali ovaj, on je maksimalno gledao da bude, kako bi se reklo, ispravno. I učio nas je nekim pravim stvarima, znači. Nije, kako bi se reklo, ovaj, evo ima jedna priča koju opet tako pamtim. Imali smo psa, naravno, ući, voleo je životinje, ja. Kao seljačko dete, evo, je pričao kako je u Tamišu rukama vato šarane, jer je znao dece ispod korena od vrbe da uđe šar. A ovo kako se zove kuće i mačke smo u kući uvek imali. I jedne noći je, a bio je taj naš ker, pas, bio je nekako drčan jako. I lajao ko besan tu noć i šta se desilo sad, toliko je lajao da smo svi mi ustali. Ja. I, a bio je vezan. I sad, pa sam gledao u kom pravcu on laje, a bila nam je najmanje ovolika trava. Ovo tu u ivicama negde dvorišta. I Vasar kaže, a ono se čuje, c, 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 kaže jež. I kaže sad će. I ode u kuću i uzme dve srebrne kašike i počne da lupa. A on kako lupi, jež tako, kss. On ponovo lupi, jež, kss. I on ga nađe i uhvati ga ispod miške, onako, polako, i donese ga meni da, eto, pomazim ježa, jel? Tako sam ja se upoznao sa ježom mnogo godina kasnije. Ja sam tu na sred dvorišta imao neki golubarnik i imao je veliki tren, kavez, žičani pored. I ja kad bi se noću kasno vraćao kući, znao sam da po nekoliko ježeva nalovim, jer dvorište nam je bilo baš džungla, po nekoliko ježeva nalovim, pa ih onda pustim tu u taj kavez. Sednem na stepenice, zapalim cigaretu i gledam šta ježevi radi. Kad popušim cigaretu i otvorim vrata, ježevi se raziđu i to je recimo bila neka priča da sam se ja uvek sećao na oca. A dešavalo se da u nekim situacijama kad sam ja bio uveren da sam u pravu i da sam zaslužio batine, a pripremala mi se batine sa majčine strane, da se ono među vremenu vrati kući i kaže, to nemo šta. To mora ovako, ovako, ovako. Ali, tako da, ovaj, me u takvim situacijama vadio. Jedan put sam ja imao neke ozbiljne, da kažem, nesporazume sa majkom. Ovaj, i on je, da kažem, bio apsolutno na mojoj strani, nije teo uopšte da se meša, oćutao je celu tu priču, reči nije rekao, ali posle kad su se ti odnosi nešto izgledili preko nekih trećih ljudi, da kažemo, ajde, preko oca Srbijanke Turajnić, Vasa je rekao u kući da kad ja sad ponovo dođem, neće da čuje jednu reč da mi se kaže i tu me onako na neki način pokrio, a zaista sam bio upravo u toj prilici.
u nekim drugim nisam po... Proveo sam se nekad kako kad. Sada to, to je, kažem, meni je, to mi je kod njega jako ovako, jako važilo i s druge strane ostavilo je to nekakvog traga u smislu da se ja trudim koliko god mogu da budem ispravan. Na, to je nešto što, daleko od toga da mi je to uvek polazilo za rukom, ali eto, ako ništa drugo, nastojim da se koliko god mogu držim činjenica, jel, pa sad činjenice prihvatam i one koje me ne idu u račun. Šta ću? A ima naravno i takvih, da ne kažem, i većina možda bude takva. No, to je to, je to. Kažem, eto, i tamo, recimo, po tom moru smo se nešto kao dosta svi kao porodica družili, jer tu smo bili nekako skupljeni, orijentisani jedni na druge, eto, nije bilo sa strane nekih ljudi sa kojima bismo se mi tamo kao družili, nego eto, poznavali smo te dve, tri porodice koje su dolazile na letovanje, ono, na dobar dan, i to je to bilo. Ali onda smo se tu, tako, jedan put je bio jedan dobar, a opet anegdota, imao je običaj da kupuje lozove. I to ne kupi 200 komada, nego kupi 7-8 ili kupi, recimo, celu seriju od 0 do 10, od istog broja ili već. I računuje da će jednog dana da dobije, jel? Dešava se da se vraćamo iz Martinšćice, znači negde kraj septembra meseca, dolazimo na rijeku. U Martinšćici nema nikakvih informacija, nema novina, nema ničega. On sad, između ostalih stvari, bio je tamo neki Brana Penkalđija, to je nekakav novinar politikin koji je bio zglajzno politički, pa je onda otišao na rijeku i tamo otvorio radnju za popravku nalipe. I od toga je živeo. I kod njega smo redovno svraćali, kad smo bili na rijeci, znao se Vasa sa njim, valjda još iz Pariza negdje. I ajde sad idemo kod Brane Penkalđije da se, ima tamo, tada je to bio glavni riječki trg, ima nekakva sata kula sa jednim prolazom. I sad kad odmah kroz taj prolaz te prođete, prva vratanca levo je bila ta. I idemo kod Brane Penkalđije, a on će posle da proveri lozove, među ostalog. Ja, naravno, kupio odmah i politiku, da ima usput da čita i ovaj, treba da provedemo ceo dan na rijeci, autobus, auto, treba se ide uveče i tako. I ode on da proveri lozove i vraća se i ćuti. I kaže, pita ga majka gde ćemo na ručak, a on kaže, kako gde ćemo? Kaže, u Bonaviju. Moja majka malo nije pala. Bonavija je onda bio ekskluzivan hotel i to isključivo za kapetane ovih nekakvih brodova trgovačkih velikih koji su dolazili u riječku luku. I naravno visokoplatežne neke turiste koji bi eventualno dolazili na rijeku. Od lokalaca niko nije mogao ni da uđe, a kamoli neko od naših turista da je mogao da... Kaže, idemo u Bonaviju, kaže, kaka Bonavija, šta je to? Ništa. Odemo mi u Bonaviju, smeste nas bio jedan divan natrijum, mali unutra. Prelepo, ono, neki roze čaršavi, bog zna kako, sve fino okolo, zeleniš. I, naravno, jelovnik, majka se snebiva još uvek nešto. Kaže, ne, ne, slobodno sad, ala kaj. Ispostavilo se da je on na jednom od tih lozova dobio neku količinu koja je otprilike bila tri njegove plate mesečno. Što za ono vreme naravno nisu bile male pare, a pogotovo je bilo značajno jer smo se vraćali sa letovanja gde smo izanđali bili sa novcima po definiciji. Jel? Tako da je to bilo, eto, tako kao dobar štos, išli smo u Bonaviju na ručak,
to je eto tako jedan od tih ekskluzivnih hotela koje sam ja zapamtio, a drugi je hotel Boha u Herceg-Novom, jer je moj otac dobio nalog od ministarstva prosvete da ide u Herceg-Novi i da drži tromesečni tečaj za nastavno osoblje umetničke škole u Herceg-Novom koja je tek bila osnovana. I mi smo morali, pošto je to bilo negde s prolećem, mi smo morali dozvolu od škole da dobijemo, a dobili smo je pod uslovom da tamo u Herceg-Novom idemo u školu, da ne bismo gubili po 3 meseca i tako dalje, tako i bi, ali smo stanovali u hotelu Boka, koji je takođe bio u ono vreme vrlo ekskluzivan hotel sa naranđama u dvorištu i Bog zna kako, tamo sam ja saznao da se te naranđe ne zovu naranđe, nego da se zovu ljute, zato što su bile gorke. Ali može da se pojave u nekoj salati. No, to je bilo, eto, to je bio drugi luksuzni hotel koji sam upoznao, a po Beogradu, šta znam, Vasa imao slobodan dan, petkom, popodne. I išao je u jednu beogradsku kafanu, koja je i dan danas dosta liči na kafanu, jedna od vrlo retkih, zove se i danas Trandafilović, ili je neki Trandafilović bio gazda u ono vreme. I tu je bila velika bašta sa jednim ogromnim vodoplatanom na sred. I okolo stolovi tu je, kako se zove, on se skupljao sa svojim društvom petkom uveče. I mogo je, što kaže, da zamaći. Nije mu bilo daleko, peške je dolazio do kuće. Sadam posao da hoda, nije važno. Ali tu se skupljalo to nekako njegovo društvo koje ja obično zovem pekar, lekar, apotekar, znači šarenoliko društvo od zanatlija do profesora univerziteta i između ostalog znam da je redovan bio jedan od naših kumova, Ilija Kolarović, vajar, koji je bio profesor na Akademiji za likovnu umetnost u to dobu. On je onako bio baš kafanac, bio je veći deo života je bio neoženjen. I on je recimo kod Trada sedeo tamo sa Vasom, a mi kad smo išli, nemam pojma, nekim poslom, obično po završetku školske godine kad je trebalo kupiti neku krpu negde na Slaviji, jer je tamo bilo sijaset ovih radnji sa štofovima, krticama, trebalo kupiti neki keper za neke letnje pantalone da se sašiju kad idem na letovanje. Onda nikad nismo išli prema Terazijama ili prema Ruskom caru ili na tu stranu, nego uvek bi me vratio Makenzijevom gore do Trandafilovića, pa smo tu seli u baštu, tako da. Tu toliko smo se družili smo se često po kolonijama, jer oni ja sami, pa sad ostalo, on imao to društvo među slikarima, voleo da igra šaha. Ti znao i po celu noć da zagine igrajući šah sa nekim tamo. A ja sam uvek išao sa njim, a moj mlađi brat nije, jer on je, kad sam ja bio na prvoj koloniji, jel, on je imao 4 godine, posle je imao 5 ili 6. On je obično je ostajao sa majkom. U Beogradu ponekad bi nam se pridružili na par dana, ali tako sam ja onako i provodio neko vreme sa njim i s druge strane upoznao sam veliki broj njegovih kolega, slikara, vajara i koga sme ne. Kasnije smo neki od njih posećivali po Beogradu i to je to od prilike. Ima li još ko šta da pita?
Da.